Pa izuzetno je zadovoljstvo sam imao da posetim poljoprivrednu stručnu službu Pirot, zato što je to produžena ruka Ministarstva za poljoprivredu prema našim poljoprivrednim proizvođačima, koja treba da im pomogne da unaprede svoju tehnologiju, da podignu svoj nivo znanja i na taj način da budu konkurentni i farmeri iz Evropske unije. Ono što ja ću se truditi u narednom periodu, ako budem na mesto ministra poljoprivrede, da uradim je da čvršće vežemo poljoprivredne stručne službe, ne samo ovde u Pirotu, nego svih ostalih 30 i nešto službi koliko ima u Srbiji, da oni budu direktan servis ministarstva poljoprivrednim proizvođačima, da im pomognu kod svih popunjavanja formulara, kod aplikacija za kredite, kod sutra, da kažemo, konkurisanja za IPA fondove, sve ono što bude trebalo farmerima vezano za obrađenje njihovog rada i tehnologije na domaćinstvima. Strategija je dugoročni dokument razvoja poljoprivrede za narednih 10 godina. Šta je to sve što treba u poljoprivrednoj politici da se promeni? Nešto od toga, od institucije koje treba da se promene, su upravo poljoprivredne stručne službe koje moraju biti čvršće vezane za ministarstvo i na usluzi poljoprivrednim proizvođačima. Naravno, pored toga treba puno toga da se promeni u poljoprivredi Srbije. Moraju da se promeni sami poljoprivredni proizvođači, da rade na unapređenju svog znanja, da uvode nove tehnologije i da se radi mnogo pametnije nego što se radilo do sada. Znači, nije bilo toliko puno žalbi. Vidim da ljudi su razumeli, krenuli su da rade bolje, aktivirali su se i to me puno raduje, jer ovaj kraj je nekad bio bogat u svemu. Pa evo sam konkretno, ovde sam čuo da je nekada bilo 20 puta više ovaca nego što je danas. Mi smo u tom delu izašli, da kažem, ove godine sa dobrim programom mera. Povećali smo subvencije za priplodne ovce i koze sa 4 na 7 hiljada i verujem da će to doprineti da se ovce ponovo vrate u ove krajeve i povećali smo za jagnjetu tovu sa 1000 na 2000 dinara. Obišli smo, kažem, poljoprivredno gazdinstvo koje se bavi voćarskom proizvodnjom i svinjarstvom i živinarskom proizvodnjom. Nije bilo toliko veliki žalbi, tražili su čisto samo stabilnije tržište za njihove proizvode. Tražili su pomoć kod države ako može stići kredita da im pomogne. Ja sam i saopštio da su mi napravili jednu povoljnu kreditnu liniju za njih. Naravno, to će biti malo problema oko garancije za te kredite, ali jednostavno država tu nije možda da im u tom delu pomogne, ali sigurno opština može u nekim delovima isto takođe da pomogne, jer vidim da ova opština ovde uspešno i radi sa svojim sredstvima da izađe isto u poljoprivrednim proizvođačima, jer nije samo budžet Republike Srbije taj koji može jedini da postiže poljoprivrednicima.